U prethodnih nedelju dana svi koji su šetali centrom Paraćina mogli su da primete označena mesta na trotoaru. Krugovi iscrtani na zemlji u kojima se nalaze pločica sa podacima, otisak cipela i strelica koja pokazuje u određenom smeru privukli su pažnju Paraćinaca. Ipak većina njih ne zna o čemu je reč. Ne znam, sad sam pogledala tamo ovaj preko, ne znam čemu služi. Ja nisam se ni zadržala. Pa mislim da je neka reklama BFFK jedinstvo, karakteristično. To je koristi se aplikacija, to je instalira se aplikacija koja se, kada se kamera uperi ka ovu pravcu strelice, onda se kao pokazuje stari Paraćin. Dakle, reč je o mestima na kojima možemo instaliranjem i aktiviranjem aplikacije pod nazivom Paraćin na pametnom telefonu uz pomoć kamere videti kako su to određeni delovi grada nekada izgledali. Aplikacija je nastala kao deo multimedijalne izložbe Privreda Paraćina od mlina do industrije sećenje na optimističnu budućnost. Autorke izložbe su Hristina Mikić i Estela Radonjić-Živkov, a pokrovitelj Zavičajni muzej u Paraćinu. Mi smo obeležili 11 lokacija u gradu, planu je da obeležimo još nekoliko, na kojima ćemo takođe moći da se proširi, aktivira proširena stvarnost u stvari, i na tim mestima će oživećemo stari Paraćin, to nam je bila ideja. Dakle, vidjet ćemo na licu mesta kako je nekad izgledao taj deo grada. Ovaj kreativni način koji povezuje i digitalizaciju i povezuje sve moderne i savremene medije nije baš tako često korišten u muzeologiji Srbije i koristi se u manjem obimu, tako da kažem. Mislim da može da da primer kako bi mogle da se rade izložbe u drugim gradovima Srbije i u samom Beogradu. Iako mnogi građani nisu znali čemu služe obeležena mesta, nakon što su saznali, veoma su pozitivno reagovali na ideju i svideo im se ovaj inovativni pristup. U redu je mišljenje da je taj projekat ok, da je sasvim dobar za omladinu, da može da vidi, da znaju gde je šta nekada bilo. Pa verovatno da znači, da se vidi kakav je bio. Sigurno da znači, samo što ja nažalost ne znam da upotrebim. Sigurno da znači. Pa meni se baš sviđa ideja, ja prvo nisam znala, onda mi je drugarica objasnila, baš mi se sviđa. Mislim, možda bi trebalo nekako da se daje ljudima više naznake čemu to služi, ali ovako je skoro super ideja, baš mi se sviđa. To mnogo znači, to mnogo i to mi se jako dopada, ali ja to ne bih znao da pogledam. Meni mobilni samo služi da pozovem nekoga ili da me neko pozove, ne znam da to pogledam. Pored mesta na kojima se može oživeti stari Paraćin, o njemu građani mogu saznati i kroz interaktivne panoe, koji su delo istih autora i koji se od pre desetak dana nalaze na platou u centru. Aplikacijom je moguće oživeti sadržaj na panoima do 25. decembra, do kada će ova izložba biti dostupna u centru.